anketama, izbornim prognozama koje smo imali prilike do sada čujemo, da se ovaj rezultat koji je vezan za koaliciju Demokratske stranke Srbije i Nove Srbije ne predstavlja nikakvo iznenađenje. U tom smislu on se kreće u okviru onoga što smo mi očekivali. Dakle, većina anketa je potvrđivala plus minus jedan ovakav izborni ishod kada je reč o našoj koaliciji. Mi se krećemo u tim okvirima. Stranka je u dva mandata bila u vladi, to je u uslovima tranzicije, naravno nije zahvalan posao i u tom pogledu ovim izbornim rezultatom, kažem, koji se kreće u okviru očekivanih, prognoziranih, mi prosto prihvatamo kao nešto što ne predstavlja iznenađenje za nas. Dakle, te dve stvari, jedna opšta ocena